Ona inače hoće da mi drži, da mi pomogne i vjerujte da nije nje. U kratko vrijeme mi smo zajedno počeli s ovim ovdje radit. Ona je se usavršila za kratko vrijeme u jednog dobrog majstora koja sa mnom kuje, radi, ljubav prema zanatu, ljubav prema poslu. Tako da se svi čude kako žena može kovat kose i mi to i danas dani to radimo. Ja sam sa svojim Salmom Hadžijom počela radit od 20. godine. Kako sam ušla u radnju, tad više nisam izašla do 72. godine. Kad me je počeo učiti, ja sam tu imala želju, išla u radnju, on viće, idi čuvaj djecu, neću, hoću ja da pomognem. Ja dođem, ono hoće da isklepa i tu je, kad se na kosa potegne, pa onda da širimo. Ja pođem to radit, on meni viće, Refika, nemoj sjeć. Ja opet, on opet, nemoj naginjat, probi mi kostu. I tako je bilo, nagni, osjeci, prisjeci. Yes, yes. Znači ima i anegdota. Ima. Ja onda opet ponova, Boga mi sam upokvarila par komada kosa, ali nije bitno, ja, on je mene trpio, saburio, vidi da ja to stvarno imam želju da naučim. E, sve ide bolje i bolje, ponekad rekne nagni malo, nemoj sjeći, ja to tako ispravljam. I ja tako sam s njim naučila i to mi je ušlo u krv, više sam letila kose isklepavat, a djeca su gor sebi sama deverala kako znaju i umiju. A i tako Boga mi dam podan, da ih postare fika majstor. Ja jes, malo pomalo i yes. Malo pomalo nauči se ja, pa Salim moj pojde hađija radit, ja njemu rekao, ne, viće on men Refika, ja ću ovo malo požurit, nećeš Salme, ja odo kući neću radit. Ma nemoj, malo ćemo, eto, ne moramo je ovako rihta to, neću ja čekić ostavimo, nemoj vrati se, hajde Boga mi neću kušet. I tako, evo ga majstor, nema, ljudi ga fale, grli, donose hedije, Boga mi, znali su nam donijet vune, sira, gore iz Teslića, jel da oni? Tepsije, Boga mi, ovo je živa istina, kuću ja sa sirom tolkim, ako Boga znaš, ja onda odim po selu gore, ko nema, one sirove odnesem, evo, dijeli, vunu dajem ženama, pravite jastuke, i plus kafu, šećer, onda i noće, Boga mi, kod nas. Daleko je Teslić, onda mi, imao on jednog jarana, bio s njim u vojski, rekao, nećeš noći kod nas, Boga mi, sutradan, ako Bog da, i on ode, Boga mi, nosi kafu, šećer, ma nismo te zbog toga bolan ostavili. I, ma nema, poštovali ga, nema, ja sam dobivala poklone, Iz Konjica kad su došli oni ljudi da naruči 40 komada, jel da, kao Ismail i oni. A oni su se opremili kao da smo mi rod rođeni. Evo i sad smo ostali u dobrim odnosima i dođu i oni zovu svaki put hađiju. Šta radiš, pošalji mi kosu po vojski, kombijem jednu, dvi. I tako je se proširilo prijateljstvo na sve strane. Ne veni, tako. Eno vidiš ti. Tako, brate, nemoj se odmicati, joj. Kako da srce ne veni? Ma ja, pomakni se do mene da mu srce ne veni, pa ne mere on disat bez mene. Eno, isto ko da smo mi jučer se uzeli, nema to. Leti, uzame, aj meni nije mrsko, Boga mi, zajedno, sve. Jes. Ja bi ovaki brak poželila svakome da budu non stop od mladosti do starosti, da se voli evako i viće svog čovjeka hađija i živ bio i tako. Pa i tebi tvoja žena da tako amin. Tepa i svima nama. Amin. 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 Ovi brakovi vaki mogu samo uspit ako žena
poštuje dobro čovjeka, čovjek treba da poštuje ženu, isto tako podjednako, i onda taj brak nema promašaja. Ako jedno poštuje i voli, a drugo slabije, ne mere to daleko ići, moraju jednako, zajedno i da lijepo žive. Bolje bi im bilo, ja im preporučujem, ja upućujem i savjete dajem. Da, da. Nema ništa od hodnje, nema ništa od, brak je svetinja, svetinja, svetinja je brak. Ti moraš izaći i sa kolegom i sa kolegicom, ali brak moraš čuvat brak. I na prvom mjestu da bude čovjek i žena, džaba ti i dido i nena i babo i tetka, svi oni ilala, opet ti si čovjeku najpreča i on tebi. Kad je dobro, svi lete, u mene je to tako, ovdje, skopljaci, evo nek čuju javno. Dok sam im otkoristi, svi su me volili i grlili. Sad kad onaj... sam se već obogatila, evo onda me niko više i ne broji, samo kad mu možeš pomoći, onda te poštuje. Ja ne, otvoreno govorim, ali neka ja sam primijetio, vi se uzajamno poštujete kao da ste se vjenčali jučer. Boga mi je tako. Tako, tako, tako. Boga mi. Tako, baš tako je bilo i tako je i danas dani i tako će i ostati. Ako Bog da. Mi zajedno, koliko smo zajedno u Kovači, svaki dan zajedno. Na pijacu pretežno idemo zajedno. Sjedimo u kući, pričamo o planu, o kosama, da, najviše o kosama. Gdje ćemo otići na pijacu? Trebamo napraviti od dobrog materijala, trebamo ljudima garantirati. Ego, ljudi vole čovjeka kad je pošten, kad je sve kroz ovo naše poštenje i kroz ovaj moj hađ. Ja sam skroz, naskroz, još više se, koliko je bilo moguće, maksimalno se uozbiljio i maksimalno se doveo da to bude pošteno, da bude ljudski, da bude... Savršeno. I moja hađinca tako isto, eto, neka kaže... Ja sam Dobrena isto koji on. Ja ako neću pomoć nekome, ja mu ne bi odmogla, pa oni svi viću meni, nemoj bona biti tako merhametli, oviti nako, nek meni svak viće, ja ću svakom pomagat. I uvijek dok sam živa, dok dišem, ja ću pomagat drugima. Pa ako treba, čovjek neće ni znat, zakoljemo pastrmu. Ja ću ostaviti par komada, onda kasnije mu reknem, kaže, aj neka si, reko, Boga mi, ja ne mogu jesta da ne dadnem drugima. Ovo je živa istina, Allaha mi. Sve zahvaljujući kosi, kosi i samo kosi. Normalno. Mi sanjamo, evo i ona kaže, a ja već pogotovo sanjam kosu, sanjam kako idem na pijacu, kako s ljudima na pijaci razgovaramo. Kako dogovaramo garanciju u vezi kose, kako ljudima dadnem pojeftino da i meni nešto malo ostane. I to se zna desiti. Da, da. Neka su kose bile moje oko 100 maraka. Sad ja to gledam i za 40 maraka. Nema banora. Dadnem ljudima drago, blagosivljaju. I tako da ja gledam da mogu još bolje, ako je moguće, da to bude još oštrija, još bolja, da ljudi budu još zadovoljniji ako je to moguće. Zvlačili bi kad bi mogli. Mi to volimo, bolan, u krvi nam je ta kosa i ne bi bez te kose, dokle pužem, ja bi nju točila i kovala i Allaham, jer od tog sam hajr vidjela i ljepote, ma i djeca moja žive ko begovi. I unuk moj, sva unučad, ja samo njima i on dajemo. Imaju oni, hvala dragom Bogu, svi ima i unuk i sin i sve, ali meni je i njemu duša, njima nešto poklanjak. Stari je zanat je stari i to nema što se tiče same kose. Mi smo jedini koji samo ne miješamo ništa drugo, samo kosu radimo. E, jest. Ja, i zanat je stvarno, ljudi, malo kar ima i kosilica i to manje. Ja znam da ima kosilica, ja znam da kosa manje treba. Ali moramo opet imati svi dobru, oštru kosu. Lijepo je to imati i mi to mnogo ne radimo kao što smo prije radili.
godine učinile svoje, meni je 74 godine. I uradi se ponešto malo preko zime, koju preko zime skujemo, ostavimo. Tako da ima, eto, nako da moraš malo na penziju namirivati, tako da. Najvažnije mi je kvalitet. To mi je najvažnije u mome životu. Kad mi čovjek kaže, hađija, uzeo sam kosu, dobra kosa. Čini mi se, ja bi mu drugu dao džaba. Pa e, toliko mi je to drago da ljudi budu zadovoljni. Evo, kolege su bile kod vas malo dvije godine, prilike. Imao dvije pune godine. Evo, zamolio bih vas da nam kažete utiske, šta se dešavalo. Pa nema ono stvarno, a i Nermin je bio isto svima, nema, vi ste genije. Recite mi, je li bilo posla, hađija? Pa da vam kažem, mnogo je tu, kako su oni snimili, Tata Brada je najgledanija televizija u Bosni i Hercegovini. I s kim god ti pričaš na pijacama, kaže, hađija, gledao sam te, a vi ste ti žena, daj mi, zamotaj mi kosu. Yes. Pošalji mi poštom, brzom poštom, gledali smo vas na televiziji, na Tata Bradi. Tako da bismo tada kovali, vatru ložili i mi još ponovo naložimo vatru i još smo radili u njihovom snimanju. Tada je posao krenuo, zovu sa sviju strana, hajde hađija, pošalji mi brzom poštom, pa ja po nekoliko kosa uzmem pa na brzu poštu. I elhamdulillah, bilo pravo i danas dani i stalno uvijek ima, samo Iksa nema snage, a ima posla. Uglavnom su nam pomogli, valjali. Televizija Tata Brada, da Bog da živjela 100.000 godina. Evo i u Derventi meni danas na pijaci dojde čovjek, kaže, gledao sam te na Tata Bradi, tebe i tvog čovjeka. Viće ljudi, ova žena doloni bila je, viće dobre, kad ovi iz Dervente ljudi viću, ova je žena ovdje 25 godina na ovoj pijaci. Stvarno ljudi, dobri, sam tako. Samo što ste sad postali medijska ličnost. Da, eto, sad smo oni popularni. Pa tako, zafaljujući vama, pa, zafaljujući i kvalitetu našem, da. I našem da, kvalitetu da. I zafaljujući da. Vašoj televiziji koja nije mogla, nije se niko ni potrudio da nas otkrije kao majstore, jedine i jake majstore, jedino je se našla televizija Tata Brada, yes. I ona nas je otvorila u svijet, otvorila nas u... Vrata nam oškrinila. Drago nam je to čuti da ste zadovoljni i da imate posla. Evo, da vas, jel, zdravlje posluži još mnogo godina da radite ovo. Vidim da zaista volite jedno i drugo. Baš vas je nekako Bog spario i evo, spojio, da kažemo, tandem bolje tako reći. Baš ste tandem, ste veliki. Tako. Jeste, i vi ste, i mnogi brate, nam kažu, jest, aj reći. Eno baš kaže u Živincama, eke ti žena, smo vas gledali, pravi ste tandem vas dvoje. Reko, jesmo, Boga mi pravo. Jednako volimo jedan posao koji vežemo oba dvoje i oba dvoje veliku ljubav. Hvala Boga, sam se udala za kovača, ne bi para kroz ruke prometnula i gotovo. Sad, ovako sam prošla. Čak i Srbac, čak i Banja Luku, čak i Konjic i ne znam dokle, do Topole sam doli išla na pijac. Ja to ne bi, nikada sam se za nekog običnog čovjeka udala. A da se obiđe sa, tolika mjesta, jel? Da, s njim sam sav svijet obišla. Zahvaljujući mojim kosama, onda bile su tada i potrebe, više se kovalo, bilo se mlado. Pa smo mi obilazili smo, ne postoji ni jedno mjesto gdje nismo išli. Boga mi jes. I ljudi nas tada, nisu nas znali ko što nas znaju sad. Mm-hmm. Kako je televizija Tata Brada ovo nam napravila i snimala. Sad nas znaju, posebno nas znaju i zafaljuju i drago i ljudima. Nasmiju se malo, evo kad je ovo dvoje stanu pa nas gledaju. Evo kar je ovo dvoje s televizije, s Tata Brade, pa nam priđu, čestitaju. Svaka pa, čast. I tako. Svaka čast. Yes. Evo, glavno moramo napomenuti našim gledaocima, za one koji evo, budu gledali prvi put ovu priču, da dolazite na pijacu, ako se dobro zapamtio, Ormanica i... Ja sam često govorio da je to Podrebnica, ne znam...
To sam namjerno rekao. Samo orman, da, reci pa onda moraš. Onda žena kaže ova da ti naupane orman, pa da reknem ormanica ovaj. Ja sam to većinom da. Podrebnica, nisam znao. Nema veze, mislimo mi. Zna se na što se misli. Tako idemo nedeljom dole na tu pijacu i budemo i dole i fino ljudi imaju, poštuju nas. Dole je sve muška glava i priđu nam, gledaju naše kose i gledaju da su gledali na televiziji, na Tata Bradi i pazare, kupe i tako. Uglavnom, mi se nalazite u Topčić polju, to je put prema Zenici, a tako pored magistralnog puta, za one koji ne znaju. Ja, Žepće, Zenica, na pola puta ima mjesto Topčić polje i na samoj magistrali kod restorana Lovac. E tu, koga zanima, tu nek stane, nek pita za nas, ne treba gore u selo ići. Mi smo preko puta ovih gibnjeva, evo pišu ovdje gibnjevi, da. E tu smo mi, a evo ima i telefon, pa nek nazovu i na telefon, dogovarat ćemo se gdje se nalazimo, dogovarat ćemo brzom poštom i tako. Jeste. Hadžija, ja bi nešto ostavio da pričamo za sljedeći put. Tako, može tako, dosta, da ostavimo nešto. Ova je zanat toliko proširen za naša srca da bi mi mogli cijelu noć da pričamo o ovome. Ali za sada, eto kako i predlažete, nek bude dovoljno za ovaj put, pa opet ako Bog da nekom lijepom, pogodnom prilikom, pa ćemo malo opet i kovati, i raditi, vatru ložiti. Ja, pa da bude malo ekipa u pojačanom sastavu, pa da nekako da možemo se organizovati. Pa ćemo se bolje organizovati i u kovači, i na kovanju. Naravno. Čekiće, Bog me u ruke, pa... Da se ja okušam, zašto da ne? Pa da se prepaneš kako... Ne, neću sigurno. I vi, i Nermini, svi ćemo se ovdje pa ćemo raditi, brate. Pa da vidimo kome ide od ruke. Može. Pa kome može. Bude krenulo malo ljepše, nek ostane ovdje, nek nam pomogne. Mi ne pa možemo... Pa će zaraditi, Boga mi. Naravno, mi smo stari, mi ne možemo toliko. Neka mi vas Bog poživi, naravno, i da ste mi živi, zdravi još mnogo godina i evo, radujem se našim sljedećim susretu, evo, obzirom da nam, evo, Bog dao da nam je lijepo vrijeme ide, tako da nam sve na ruku. Amin, tako, amin, tako je dušo moja, evo nam sada sezona se otvara za naš posao, imamo nešto kosa, smo zimu skovali, pa ćemo sada, ako Bog da malo ljudima to ponudit, i neki ljudi imaju dobre kose, Hadžija je pripremio zlatne kose za ovu godinu, zlatne. Eto, a hvala to i vama što ste nas snimili i što ćete nam pomoći ako Boga. Eto, inšala. Reč je data, tako da. Eto. Radujem se, rekao, radujem eto. Se da se opet vidimo. Ako Boga. Živi zdravi. Ako Boga, hvala, hvala. Kako je ona došla podmahnuta kosa, mora biti sabrana kosa. Kosa ako je pružena, ne valja, lomi ramena i nije oštra. Kosa kad je sabrana, ona je oštrija i ovdje. I onda to ide samo, ne treba se plaho ni saginjati. Ja sam tako podesio u nasadu i sad ti se moraš malo ispraviti. I ona kad se poklepe, ja sam malo samo poklepo, kad se poklepe u dva prsta ona ide kroz travu i to je milina. Milina je to radiš ovakvom kosom, milina. Brije. Brije, ona brije u milimetar.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.